Boki, dobar dan, evo nas ponovo ovde, Hajm Zvezde i svaki put intervju počnemo sa tvojim stylingom i ono što sam ti malo pre rekla, imaš mnogo dobre noge i čini mi se kao da ih ne pokazuješ dovoljno. Zašto? Pa ne treba da imam gol, dovoljno je sad, ovaj styling je ovakav danas i hvala na komplimentu da imam dobre noge. Jeste, ovo mi mišić sve. Pa to ti kažem, znači... Mišićeve noge su. Jel treniraš? Imaš vremena za trening? Malo kardio. Kardio. Moram da te pitam, ne znam da li si ispratio da je Darko Lazić, da mu je nedavno preminuo brat i on je pre nekoliko dana prvi put imao svoj koncert, to je nastup, što je potpuno normalno, život ide dalje. Međutim, znaš i sam kako na društvenim mrežama ljudi komentarišu kako je prošlo malo vremena da se on vrati ponovo na scenu i tako dalje, ne shvatajući da je posao pevača, showmana i generalno zvezda drugačiji i da je zapravo isti kao i svaki drugi, da život jednostavno mora ići dalje. Tako da ti kako ti komentarišeš što si to? Ja sam izrazio saučešće Darku, poslao sam mu poruku, Darko je jedan divan dečko, jedan čovek koji je, da kažemo, pevač sa dušom, srcem, dobro energiju, baš mi je žao što se to desilo, iskreno. A to što ljudi po mrežama komentarišu o kači mačku o rep, zbog toga što to su budale koji nemaju nijedan drugi poziv i posao nego samo da sede za kompjuterom i da pišu budalaštine. Tako da naravno da treba Darko da radi svoj posao, naravno da treba da održava svoje koncerte, njegova tuga ostaje u njegovom srcu, on najbolje zna kako se osjeća, a šta će ko da komentariše, to je apsolutno nebitno. Meni žao zbog toga što mlad dečko preminuo, otišao, tako da sve ostalo je nebitno. Maksimalna podrška za Darko Lazić. Sad ovde sam milion pitanja, izvini. Imamo pitanje za Jakova Jozinovića. On je napunio toliko sada dvorana kako u Srbiji, tako i u drugim zemljama, međutim, njegove pesme se izvode na nekim muzičkim takmičenjima i one, kada ih pevači izvode, one ne mogu biti objavljene i puštene na društvene mreže i YouTube, zbog čega opet se vraćamo na komentare. Ne razumijem, šta je? Pitanje je, ljudi na društvenim mrežama misle da je Jakov Jozinović zabranio da se njegove numere puštaju na YouTube i tako dalje zbog autorskih prava, ne shvatajući da to nema direktne veze sa Jakovom, koliko sa generalno da su se konačno vratili zakoni vezano za autorska prava. Sada, pitanje je kako ti to komentarišeš u smislu da li su ljudi uopšte svesni koliki uticaj uopšte ima pevač, a koliko imaju autori, zakoni i tako dalje, danas pogotovo? Pa dobro, više imaju prava autori što se tiče te, ali to od uvek bilo tako, na kraju krajeva to su njihove pesme. To što mi izvedemo i imamo prvo ili ti originalnu izvedbu, ali dobro, imamo i mi tu veliki deo zasluge zbog toga što mi iznesemo tu pesmu i na kraju mi donesemo to i publika prihvati. Mirče, šta radiš, srce? Stigla Koko. Boki, kako tvoje mišljenje o Jakovu? Tako da, nemam, od kome? O Jakovu Jozinoviću. Iskreno onako mišljenje. Šta ti misliš o njemu? Dobro, simpatičan ovako, mene malo možda iritira što je presladunjav. A inače, nemam mišljenje, mislim, ja mu čestitam. Ja čestitam svakome ko uspe, tako da dečko uspeo, puni te sale. Je baš dobro što tebe on nervira? To znači da nešto dobro radi? Verovatno, možda i to. Puni sale, voli ga publika, šta imam ja tu nešto previše. Svako ko ima publiku je vredan poštovanja. Boki, da li uvažavaju kandidati tvoje mišljenje i tvoj stav kada je garderoba u pitanju? Da li su nešto već primenili? Pa čije mišljenje da uvažavaju ako ne uvažavaju moje? Ako ne uvažavaju, onda nisu za ovaj posao. Ako uvažavaju tuđe mišljenje, onda su kreteni. Ove nedelje je i godišnjica smrti od Jelene Marjanović. Da li si ispratio to? Znaš šta se... Zoran Marjanović i Jelena Marjanović. Da. A šta da ispratim? Pa mislim, kako komentarišeš godišnjice smrti? Jesi ti uopšte sećaš tog događaja, svega toga? Ja se sećam kroz maglu, ja ne poznajem tu ženu, naravno da je tragičan nastan. Sve što je povezano sa takvim događajima, smatram da je, sad nije ni vreme ni mesto, a ženu ne poznajem, ali svakako, eto, ima porodicu ljudi koji su je voleli, meni žao šta je. Rekao si kada je u pitanju tvoja arena da su pripreme uveli po toku, kako postižeš i to i Hajm Zvezde? Ne znam ni sam kako postižem. Jer znate kako teško je, meni je teško i komplikovano svako pojavljivanje.
I to je stvarno tako. Ljudi mogu da komentarišu ovo ili ono, da imaju različiti stav. Što se tiče ovaj show program, ja sam dao 100% sebe da ovaj show program bude svet, a ne da bude neka lokalna tu pričica sa farmerkama, košulja polu ispeglana i priča koja je standardna. Kod mene je proces, znači svaki styling, svako pojavljivanje, od glave do pete, procedura da se nabavi, da se organizuje, da se dođe do komada do koje ja nosim, tako da generalno je teško. Boki, još jedno Boki, pitanje. da li ćeš možda biti gost na koncertu Lepe Lukić? Pošto ona rekla Ne. da ne želi da najavljuje goste. još Ja uvek. nisam, ne. Vrlo je Ja ću tajanstveno biti u kada prvom se- redu, svakako. To bi bilo lepo da otpevate onaj zajednički hit Ja ću Deca biti- noći, Deca noći, da. samo Šta nema misliš o tome? divne. ali- Možda kod mene u areni, To. jer je kod mene malo već show programa, ovo je jedan ozbiljan koncert vredan pažnje. A naravno da sam u prvom redu sa mojim prijateljima, jedva čekamo da dođe taj Lepin koncert i da se družimo svi u Sava centru. Kako napreduje proces oko dueta sa Anom Nikolić na istom odeljenju? Da li ste snimili možda Nismo vokale? još, nismo još, čekamo da se završi prvo aranžman. A da li ste osmislili koncept za spot možda Jesmo. tamo u bolnici? Kako će izgledati to? Jesmo, bit će to brutalno. Jesmo, nismo, u realizaciji smo malo slabiji. Još jedno pitanje imam za tebe. Rekao si na početku da radiš kardio. Kakva je to vrsta kardija koju ti radiš? Svakako. Pošto je ostalo nedorečeno. Kardio trening je kardio trening. Misliš da li može da bude Pa seks kardio trening? Pa tako. To ti je pitanje, pa tako ga postavi. Što postavljaš kao kiša oko Kragujevca. A? Pa ja diplomatski volim da postavim pitanje, da ne budemo perverzni previše. Svakakav tip kardio trening. I evo još jedno samo pitanje za kraj. Kolega je rekao, zapravo pitao te za duet Deca noći. Zanima me ko će umesto Divne nastupati, da li si razmišljao o tome, s obzirom Nisam. to da će biti Nisam veliki meni spektakl, Divna pa me zanima svakako ko će fali. biti. Da, meni Divna svakako fali, a to njen deo, možda će biti i Divna prisutna po onaj spot na multimediji, pa nema Ili potrebe spot. niko da je menja. Da. Yes. To smo htjeli da Jer za pitamo. Divnu zamenu nema. Hvala ti Hvala puno, ti, Boki. Boki. Hvala vama.